biti sa mnom. Jelena, dobro jutro pre svega tebi. Ovo je tvoj model. Ti si se takmičila u kategoriji žensko modno šišanje, trend cut. To je u osnovi sasvim šišanje, znači puni i vidljivi rezovi. Frizura je pripremljena unapred, znači obojena pre nego što smo otišli. A šta se na sceni radi? Šišanje. Šišanje, je tako. Ona je, pretpostavljam, model je imala dugu kosu, jel? Pa tako. Otprilike nešto do ramena. Dobro, poenta jeste u ovim oštrim crtama i u velikoj razlici između boja. Tako je, da bi rezovi bili vidljivi, da bi se šišanje što bolje videlo. I naravno kombinacija boja može da bude drugačija ukoliko to neko želi možda. Ovo je tvoj izbor bio. Tako je. Odlično. Srebrna medalja, drugo mesto. Odličan uspeh. Zadovoljna? Da. Zadovoljna, dobro. Šta misliš, ovako kao jedan mladi frizer, pretpostavljam da radiš i u salonu, da li naše devojke su spremne za ovako nešto? Pa ne baš, još uvijek ne. Još uvijek? Još uvijek ne. Da, ali... Koji detalj, ali baš ovako. Dobro, možda sad kad vide da to ipak izgleda i moderno i lepo dođu kod tebe i zatraže nešto. Odlično. Jelena, čestitke još jednom. Sa Dušanom sam malo pripričala, ali on nam je rekao njegova kategorija je nadogradnja kose, je li tako? Ako se ne varam. Ovo je nešto onako što je, da kažemo, vrlo nosivo. Vrlo nosivo. Takmičarska forma takođe podrazumeva da devojka ima iste boje kao i u trend cutu, odnosno u modnom šišanju, jer ja sam prvo nadograđivao kosu, pa sam onda radio šišanje. Znači, ja nisam bojao modela, nego sam kontraste umecima postizao. Ja moram da iskoristim priliku da se zahvalim svim našim saradnicima i ljudima koji su nas podržali, bez kojih mi ne bi mogli uopšte da odemo, znači ljudi koji su inicirali, koji su prepoznali neki talenat u nama i volju i entuzijazam za ovim što smo uradili. To su ljudi koji vam pomažu i garderobi. Saveza Vane Babić, onda Duška Bogata i ona je bila naša žiri i član odbora, onda Valentina Prostran koja je trenirala kolegu za punđe, onda šminkerke Željko Janković i Ceciliju Vurdelju Drobac koje su dobrovoljno išle sa nama, šminkale modele, bez toga ne bi bilo to. I na kraju zahvaljujemo kreatorki koja je izdizajnirala i iskreirala odevne predmete koje su naši modeli nosili, to je Jasmina Marković. A to je veoma bitno, inače, za čitav izgled. Jer smo otišli kao tim. Također smo imali pomoć Slavice Šnajderke iz Niša, koja je 2 haljine sašila. Znači, svi su to ljudi koji su prepoznali dobru volju. Još jedna stvar me zanima, što se tiče modela i nadogradnje kose. Kada se nadogradi ovako kosa, kolika je trajnost toga? Zavisi od toga koji je način nadogradnje. Trenutno ovaj način može da stoji 3 do 5 meseci, u zavisnosti od toga kako se održava. Ima slučajeva za apsolutno je moguće i vezivanje repa i punđe i sve. Sve, apsolutno, jer je usleđena boja sa njenom bojom koze, samo sad nismo imali vremena da to lepo sredimo. I ona sama može da je održava? Može, naravno. Lepo bi bilo kada bi išla kod frizera da održava, ali... Ali apsolutno može i sam? Apsolutno može i to je jednostavno nešto što naše devojke vole, a ovo ovdje što vidite ovako lokne i volumen, to je trenutni hit u svetu. I odlično izgleda, hvala. I evo, za kraj idemo i do Branka. Branko, dobro jutro. Samo malo da se ja ovde udenem. Dakle, ti si se takmičio u disciplini visoka moda, podignuta kosa i spuštena kosa. Dakle, ja imam 2 rada, moja disciplina se sastoji od 2 rada. Čekaj, ja ću doći ovde, a ti se okreni. Tako je, tako je. Dakle, spuštena kosa koja ide bez šnala i podignuta kosa kao večernja, kao day style i evening style. Kao što vidite, ovo su sve linije koje diktira jedna visoka moda i uopšte je nenosivo, ali su svakako elementi primenljivi za salonski rad. I tu rutinu i to što takmičar stekne u rukama, to ne može da pruži ni jedna akademija, niti bilo kada. Znači, do ovoga sami morate da dođete. I to je ono što je dragoceno vrlo u ovom našem poslu i u ovim takmičenjima, dakle, da se tu vežbaju prsti, vežba se rutina, vežbaju se pokreti. I tu vidimo, ako se ne varamo, 2 nijanse plave. Da, tamnije pri korenu i svetlija pri kraju. I to je apsolutno prihvatljivo. Ranije su bile crvene i oranž varijante, a sada se to smirilo jer se sve kao vraća prirodi. Ne, meni je samo trebala potvrda profesionalac. Da. Još jedno. I 4. model,
Hoćeš? Imamo modela koji je bio prošle godine ošišan kao model Tijana za trend cut. Evo vidite kako ta kosa raste i kako se negovanje može postići. I opet izgleda odlično. Da, izgleda odlično, znači tu su nijanse stavljene, one koje su sada u modi, da izgleda prirodno, otprilike boje u jesen, boje opalog lišća u jeseni sa prelivima, od zlatne do neke bordo. Iako je proleće. Iako je proleće, ali to su boje koje su u trendu jer izgledaju jako prirodno i evo vidite kako jedna moderna frizura prerasta i ima oblik i dalje bude nosiva za naše devojke. Još jedno pitanje za Branka. Malo pre Dušan je zahvaljivao i ljudima koji su radili haljine i šminku. Da li se stvarno tolika pažnja obraća, na primjer, pogotovo na večernju frizuru, na tu šminku? Ovde je sve mnogo bitno i kada žiri stane i žirira se to celokupan styling. Ono što se, dakle, uhvati je to celokupno. Dakle, i minđuše, i ukrase, i haljina, i šminka, i potpuni styling. Znači, to je ono što upadne žiriju u oko i onda se zadrži na vašem modelu i dobro vas žirira. To je jako bitno jer tu frizura predstavlja jedan modni detalj. Znači, ne gleda se samo frizura, znači gleda se visoka moda jer frizura sačinjava samo deo celine. Kao i vi što ste ovde usklađeni vezano za vaš posao, u neku zvaničnu varijantu, za scenu mora da se ipak za pistu. Bronzana medalja. Da, bronzana medalja, da ne zaboravimo da kažemo da je naš tim Srbije do sada napravio najbolji uspeh i nadamo se da ćemo biti sve uspešniji i da će pasti neka šampionska titula na predstojećem takmičenju koje nas čeka u Milanu u oktobru mesecu, 6. i 7. Spremate se za oktobar. Hvala najlepše na gostovanju, hvala što nas ulepšavate i što činite da bar malo drugačije možda izgleda. Barem oni koji to žele. Hvala vama na pozivu i bit će nam drago da i drugi put dođemo. Naravno, hvala još jednom. A eto, za sat i po vremena u svim osnovnim školama u Srbiji šestaci će polagati probni prijemni ispit. Oni će polagati ispit iz 4 predmeta sa nepoznatim zadacima u okviru priprema za uvođenje